Seljakovi sinovi Jedan seljak imao je tri sina koji se nisu slagali. Iako ih je mnogo puta opominjao, rečima nije mogao da ih nagovori da se promene, pa se doseti da im naredi da mu donesu svežanj pruća. Kada su izvršili zadatak, otac naredi sinovima da slome svežanj pruća. Sinovi petni, žila, stadoše upinjati. Kada je otac video šta sinovi rade, odveže jedan svežanj i po drugi put im pruži prutove jedan po jedan. Pošto su ih sa lakoćom slomili, reče im. Hm, tako ćete i vi, deco, biti nepobedivi za neprijatelje, budete li jednodušni. Ako se pak budete svađali, svako će vas lako savladati. Priča pokazuje da sloga jača ljude, a zbog nesloge ih je lako savladati.